Sam Milojko Maksimović iz Šapca. Ja sam Radinka Maksimović iz Šapca. Ja sam Ivana. Molila bi, ako bi neko mogao da nam pomogne. Imam čerku bolesnu sa posebnim potrebama, nemam od čega da živimo, suprug mi je bolestan od srca, u penzije. Ja sam također bolesna, čerka mi je dva puta operisala kič, mi ima i sada problema, moram da je vodim ponovo za Beograd, molila bi dobre ljudi, ako može neko da nam pomogne, nemamo sa hleb i sada jedemo.